Šta je ovo, majke ti? Da li je moguće? Da šta sam ja dobio ban, Kinaro? Ovo, ti si me banovo! Molim te, pogledaj ovo! Jebe mi mamu, ja mrtvu! Jebe, serem im se, ustavim se, serem! Kakvi majmuni mrtvije? Dobijem ban, ni na šta, druže. Ni na šta dobijem ban. Gle ovo, nema lekcije. Nema ništa, brate, da se dobije ban. Oni me neke, ja sam im ružan pa sam dobio ban. E, ovo ima da slikam, da pošaljem policiji. Ovo ću da slikam i pošaljem policiji, boga mi. Yeah. Bate. U šoku je Simi. Je, ovo će biti prijava za Omegle. Ako ima neko mjelo od Omitiva, jebaću i mrtvu mamu. Nemoj mrtvu. Mrš bre, ben ti mater. Mislim, Omitivi o vlasnicima, svima se napaš...